Posle dve medalje na dva najveća takmičenja u dve godine, kapiten reprezentacije Srbije Bogdan Bogdanović gost je emisije Oko. Mogu li se porediti Filipini, gde je otrčao u istoriju, i Pariz, gde su srpski košarkaši za malo srušili mit o Dream Teamu? O Svetislavu Pešiću, o Nikoli Jokiću, o tome kako je Srbija postala tako dobar tim i kako sve ovo što je napravljeno u protekle dve godine da se održi. Oko, ponedeljak 18.20, na Prvom.